Naš gost danas je gospodin Predrag Popović, istraživač iz oblasti tehnologije. Gospodine Popoviću, hvala vam puno što ste došli. I kažite nam, evo vidimo, prošla je korona, ali nam ostaje problem 5G. Svi danas pričaju o tome, frka, ludilo, šta će biti, neće biti. Da li možete nam nešto malo više reći o tome i malo da nam razjasnite celu tu situaciju? Zašto da ne, hvala prvo na pozivu, i ja bih hteo, ako nije problem, da čisto napravim jedan mali uvod za ovaj tu priču, jer 5G kao 5G nije nije u osnovi svega onoga što nam se danas događa. Znači, mnogo je šira priča od te, i ta korona je isto deo možda te priče i verovatno, najverovatnije deo te priče. Do sad su mnoge teorije o tome izbačene u javnost, u medijima, ali jednostavno, nijedna baš, čini mi se, ne pije vodu savršena. Jednostavno, da li je to virus ili nije virus, to ćemo jednog dana verovatno saznati. Šta se tu sve dešavalo iza kulisa i tako dalje. Ono u što sam siguran, to jeste da, evo, ja se izvinjam sada, ali zaista mogu da kažem da su se naši lekari pokazali izuzetnim u ovoj situaciji i da su jako dobro pratili šta se u svetu događa i da su jako dobro odgovarali na svaki izazov koji je pred njih bio postavljen. A sad se vratimo da napravim jedan uvod u ovu priču o 5G mrežama. Prvo shvatiti da postoji ta neka grupa ljudi, nebitno je ko su oni, da li su to neke tajne organizacije, javne organizacije i tako dalje, koje u svetu postoji i dela u smislu da smanji populaciju na ovoj planeti. Koji je tu interes meni? Pa, možda s jedne strane jeste jasno, s druge strane mi kao čoveku ne može biti jasno nikako. Oni su napravili jedan vrlo kompleksan projekat koji je na delu, pogotovo zadnjih 20 godina, to radi intenzivno i to čini mi se uskoro da će početi da daje ozbiljne rezultate. Verovatno pretpostavljate na šta mislim. Shvatate da su tu pojavljuju priče poput chemtrailsa, koji su verovatno najzastupljeniji u svim tim pričama, da su tu priče koje se tiču, recimo, trovanja zemljišta, pominje se čuveni Monsanto i njegovi produkti tipa Roundupa, onog pesticida čuvenog otrovnog i GMO semena. Pojavljuje se priča o fluoridu u vodi za piće, koji je potpuno nepotreban po svim trenutnim istraživanjima, ničemu ne služi, niti štiti zube, a vrlo je toksičan pogotovo za ćelije nervnog sistema. Negde u tom delu priče je i ova priča o 5G mreži koju ćemo danas dotaći, ali bih pre toga voleo da vam kažem da nekako u zadnjih par godina čini mi se da sve te priče dobijaju sve više legitimiteta i sve manje ljudi koji to zove teorijom zavere, koji shvataju da je to nešto što postoji i da je to nešto što će definitivno učiniti to zbog čega postoji. Nije to slučajno, jer čak i sami ti ljudi koji to rade i koji se time bave jesu ljudi koji su na kraju priznali da sve to postoji i da sve to rade. Naravno, njihova objašnjenja nisu da oni to rade da bi trovali narod, a oni uporno tvrde da oni to rade da bi spasli zemlju. Jel, ako nekom kažete, pa da, chemtrails, vi sejete gore aluminijum, barijum, ne znam, stroncijum i tako dalje, on kaže, da, ali to su sve metali koji odlično odbijaju sunčeve zrake od zemljine površine i mi tako hladimo površinu zemlje. Pa dobro, ajmo da kažemo da je to tačno. Ali ajmo da kažemo i ovako, ajmo samo se zadržimo na aluminijumu, nećemo dalje ići. Jer opet taj aluminijum je verovatno deo i ove priče sa 5G mrežom. Taj aluminijum kad tad padne na kraju na zemlju. U pitanju su nanočestice. Nanočestice, znamo šta je, to je od 0 do 100 nanometara, nekad se to zvalo mikrometar, sad se zove nanometar.
milimikron, pardon, milimikron je to bio, nije mikrometar, nego milimikron. I te čestice dospevaju u naš organizam putem disanja, hrane, ali i na jedan vrlo specifičan način. Nas su u školi učili da kroz nerve ne može da prolazi ništa što je materijalno. Da su nervi samo prenosnici tih električnih impulsa koji u stvari daju impuls od mozga svim drugim organima kako i šta da rade. Međutim, nije tačno. Tačno je to da svaka čestica koja je sitnija od 40 nanometara može da prolazi kroz nerv. Tačno je to da mi imamo, mislim to je činjenica anatomska, da mi imamo olfaktorne nerve koji prenose ti mirise koje mi osetimo nosom, prenose do mozga i prenose tu informaciju do mozga da bi mi znali jednostavno ono da budem prost, da li nešto smrdi ili miriše. Ili. Ako sada aluminijum dospe do tog olfaktornog nerva, taj nanoaluminijum će biti direktno prenesen u mozak i direktno će se taložiti u tom temporalnom mrežnju koji je zadužen upravo za neurodegenerativne bolesti. Znači, sve što je Alzheimer, sve što je Parkinsonova bolest, Lou Gehrig, pa i multipla skleroza, neke autoimune bolesti i tako dalje, sve je to smešteno u tom centru mozga. I taj centar mozga će nam biti jako interesantan i za ovaj deo priče o 5G. Naravno, tu u blizini se nalazi i pinealna žlezda, znači epifiza, koja nije dovoljno istražena u medicini i jednostavno ne zna se mnogo o njoj. Za sad je sve to u domenu, osim da znamo to da proizvodi melatonin i da taj melatonin je u stvari hormon koji nam obezbeđuje miran san. Taj aluminijum koji se taloži upravo tu u sadejstvu, opet sad kažem sa, na primjer, fluoridom koji imamo u vodi, koji takođe završava u tim delovima mozga, pogotovo u pinealnoj žlezdi, dovozi do kalcifikacije pinealne žlezde. Pa pogotovo u gradskim sredinama mi imamo zadnjih 10 godina mnogo ljudi koji imaju poremećaj sna. I takvi ljudi moraju da idu na neke, čak i na vrlo ozbiljne terapije, na ozbiljne lekove koji će im, znamo da je san jedna fiziološka potreba bez koje ne može čovek da opstane i da živi. I onda imamo sve više ovisnika praktično o tim nekim lekovima koji se daju ljudima za dobar san. Sad na sve to, ako dodamo još i tu je taj elektromagnetski smog, kako se to zove, sva ta elektromagnetska zračenja koja su oko nas, na koje u krajnjoj liniji i svi mi pristajemo na to. Svako od nas nosi mobilni telefon, jeli, sa sobom, ne razdvajamo se od njega. Znači. Tako da je meni svojevremeno, recimo, bila smešna priča o čipovanju. Znate, kao, znate, mi ćemo sada dobijemo neke čipove, pa će preko tih čipova da nas kontrolišu. Pa šta će vam čipovi? Pa imate čip koji od kojeg se ne odvajate. Čip koji vam je stalno u džepu, stalno u ruci, stalno pored vas, stalno ispred vas, spavate pored njega. Pa šta hoćete? Kako mislite da vi se spasite, pa i od te 5G mreže, ako vi 4G, koji nije mnogo bezopasniji od 5G, držite pored sebe non stop. Znači, pokazat ću vam jednu stvar, vrlo banalna stvar. Evo, ja imam na mom telefonu nešto što se zove EMF metar. Evo, EMF detektor, izvinjavam se, to se tako zove. Pogledajte, ukucnut ćemo dugmence EMF metar, on će pokazati koliko je zračenje normalno za ovaj prostor. Uglavnom je to to. Znači, ako imamo sad nekih 38, 9, 40, sad ću vam pokazati, ovaj sat koji imamo ovde, on je taj takozvani pametni sat. I ako prinesem, šta se događa sada? Koje očitavanje sad ima? Samo sekundu, sad je nekaj... On se čak i oglašava, je li tako? 80, znači, 70... Znači, jedna banalna stvar, čije je zračenje minorno u odnosu na mobilni telefon, znači daje toliku razliku u očitavanju. Evo, samo da nađemo gde mu je proces. Pogledajte, 220, 250, 300, 400, pogledaj, evo ga, koliko ide? Jeste to kad ga držimo uz uvo. To su snage elektromagnetskog polja koje kad držimo uz uvo telefon. Da, evo, znači, evo. Da bude, uzmite vi telefon, evo, pokažite, evo. Da ne bude da smo...
Evo, samo moment, ovo se sada. Evo ga. Pogledaj. Tu je negde procesor otprilike. Tu je negde čip telefona. Znači, to je sada neko očitavanje, evo pomerat ćemo da vidimo kako se to menja. Znači, kad držite telefon uz sebe, on već počinje na nekoj, na nekoj vrednosti, počinje da alarmira i onda vam samo posle pokazuje kolike su to vrednosti u odnosu na određene delove telefona. Ide i preko 500, kao što vidite. A što je to? Šta ti zraci? Ti zraci, evo, to ćemo posle, ovde imam neke papiriće, pa ćemo pročitati šta tačno mogu sve da urade ti zraci, a mnogo mogu. Znači, ovo su neka istraživanja koja sam sa neta pokupio. Znači, do svih podataka možete doći, oni su vrlo javni. Kako da to je isto? Oni su vrlo javni, niko tu ništa ne može da sakrije. Znate, jednostavno postoje neki ljudi koji su lobisti cele te priče, i njihov je posao, jeli, da pričaju kako to nije ništa, kako je to smešno, kako je to, mi smo zaostali, mi ovo. Znate, imao sam pre par dana, sam napisao jedan tekst kratki na Facebooku, gde sam se jednostavno pozvao, ajte, izvadit ćemo sad papiriće, pa ćemo krenuti malo sa tim, da, gde sam se pozvao jednostavno na jedan citat iz Svetog pisma, znate, kad kaže Hristu u Evanđelju po Mateju, kaže onim farisejima koji gledaju nebo, pa kaže, sutra će biti lep dan, pogledajte kako lep zalazak sunca. A on njima kaže, licemeri, lice nebesko umete raspoznavati, a znake vremena ne možete. Problem je u nama što mi ne čitamo znake vremena. Znači, to su ti znaci vremena koji nam pokazuju šta se oko nas dešava, a mi to ne čitamo. Zašto? Zato što smo zaneti s tom visokom tehnologijom, zato što smo opijeni time i zato što uopšte ne razmatramo šta će biti sutra. Ajde sada u ovom trenutku zanemarit ćemo taj zdravstveni, da tako kažem, aspekt ovih 5G mreža. Ajde da razmatramo ovako. Zagovornici 5G mreže, ti lobisti koji svuda postoje, u svakoj zemlji na svetu postoje lobisti koji se bore za to. Oni kažu ovako, znate, kad bude jednom zaživjela ta 5G mreža, mi ćemo imati automobile koji idu sami, mi ćemo imati vozove koji idu sami, mi ćemo imati avione koji leti sami, mi ćemo imati, ne znam, kuvare u restoranima koji će biti praktično roboti, koji će da uzimaju svaki, vi ćete dobijati uvek isti obrok, uvek istog ukusa, istog mirisa, isto ispečen, pržen, kuvan, kako god, shvatite. A šta je posledica toga? Ajmo sad da razmislimo ovako. Da je jedan sada čovek koji kaže, da, meni treba ta 5G mreža zato što ću ja sada za 3 sekunde binge-ovati seriju za koju mi je trebalo 3 minuta. Čoveče, tvojih 2 minuta i 57 sekundi će napraviti mnogo gladnih ljudi u svetu. To je poenta cele priče. Zato što onog trenutka kad to zaživi, a vidjet ćete, neće proći više od 5 do 10 godina do tog trenutka. Znači, neće više biti potreba za vozačima, neće biti više potrebe za mašinovođama, za pilotima, neće biti više potreba za mnogim profesijama. Šta ćemo sa tim ljudima? Ko će njih da hrani? Šta će oni imati od 5G mreže? Da li će njih 5G mreža da hrani? Ne, neće. Oni moraju da imaju nešto da jedu. Znate, ako čovek danas, razmišljajući na taj način, ne obezbedi sebi neki rezervni položaj, aj tako da pozovemo, da nazovemo nekim vojničkim terminima da se poslužimo, ako čovek ne obezbedi sebi rezervni položaj, ako ne obezbedi sebi neko parče zemlje, negde, van grada, on će biti gladan. Ako ne bude imao to parče zemlje na kojem će da gaje. A šta će da gaje na tom parčetu zemlje? Pa čekajte, onda će opet doći mu situaciju da će on morati da kupuje to neko Monsantovo seme. Da, to beše cilj. Jer zašto sada naš seljak dobio je taj Roundup koji se kod nas inače popularno zove Total, koji kad pospe po njivi on više ne mora da kopa. Super, odlično, sve raste, sve je super, prinosi fenomenalno. A on ne mora više motiku u ruke da uzme, ili kultivator, ili šta god. Traktori, ne troši gorivo, ništa. Sve raste samo, a sve ima cenu. Sve ima cenu, znači taj Roundup, pa onda kad dodamo još ono sve što bacaju od ozgo iz aviona, sve to na kraju se taloži dole na zemlji. Taj aluminijum, recimo, evo, konkretno, taj aluminijum se taloži na drveću. I godinama se već taloži.
Oni godinama već zasipaju to sa tim aluminijom. I što se događa? Vi primećete zadnjih par godina da su šumski požari toliko divlji da ništa živo ne može da ih ugasi, osim kiše. Znači, onda gledaju nebo, mole Boga da padne kiša, jer nikakvi kanaderi, berijevi i ne znam ni avioni koji su do pre 10 godina možda uspešno gasili šumske požare, ma ne mogu to da zaustave. Zašto? Zato što aluminijum vrlo burno sagoreva. On vrlo burno sagoreva. Taj aluminijum koji se nataložio na tom drveću, uništava to drveće prvo, tako što menja pH, te prirodne sredine, a drugo, što onog trenutka kad se to zapali, to gori vrlo burno i to ne može ništa da ugasi. Ajmo sad idemo dalje. Znači, završili smo oko toga. Taj deo priče smo završili, apsolvirali, jel tako? E sad, imamo deo priče koji kaže da sad ulazimo u jedan novi frekventni opseg. Ako smo imali za onu prvu generaciju mobilne telefonije, koja je radila prvo na 450 MHz, pa je onda, kad smo išli, znači, ajde govorimo sad kod nas u Srbiji, znači, Karići napravili Mobtel, nacionalna mreža je prva bila, ona 061, ona je bila na 450 MHz. 061. 3.3. Ne, 061. Ne. 063 je postala kad je otišla na 900 MHz i kad je ušla u GSM sistem. Pre toga je postojala NMT mreža, znači, nacionalni mobilni telefonski operator je imao 450 MHz i mreža je imala pozivni broj 061. To malo ko pamti. Znači, to je prvi početak mobilne telefonije u Srbiji. E, ali 450 MHz nije ni to bezopasno, naravno, nije ni 900 bezopasno, najduže smo se zadržali na tih 900 MHz, jer kad je krenula i 2G i 3G mreža, mi smo i dalje imali mobilnu telefoniju na 900 MHz, ali su tada već u svetu krenuli da od 2G su krenuli već na nove frekvencije, znači duplo veće, 1800 i 1900. Tako da smo mi u to vreme uvek gledali da kupimo telefon koji ima 3-band telefon, pa kaže ima 900, ima 1800 i 1900, za slučaj da ako nekad otputujemo u Ameriku da možemo da taj telefon koristimo, jel? Smešno. Nebitno. Znači, krenuli smo onda na te više frekvencije, tako da i 4G radi, čini mi se, na 1900 i 2100 radi 4G. Dobili smo Wi-Fi, koji je sad u svakoj kući, da kažemo, u svakom restoranu, u svakom tržnom centru, u duž autoputeva i tako dalje, koji je krenuo da radi na 2.45 GHz, tako je. On je sad opšte prisutan, postoje je dalje jedan proba, jedna je rađena sa nekim 3,2 ili 3,4 GHz, ne mogu se setim, to nije uspelo, iz ne znam kog razloga, toga se ne sećam zaista, ali danas imamo Wi-Fi mreže koje rade, najveći deo mreže radi na 2,4 i rade mreže na 5 GHz. Znači, Wi-Fi postoji na 2.4 i na 5 GHz. E sad ću vam reći, mikrotalasna rerna koju skoro svi već imaju u svojim kućama, radi na 2.45 GHz. Znači, ona je vrlo blizu Wi-Fi. I to vrlo često koriste ovi zagovornici 5G mreže, kad im kažete, pa dobro, mikrotalasna zrači, pa kaže, pa da, pa eto, ta mikrotalasna je isto kao i vaš Wi-Fi, vrlo blizu, 2.4, 2.45, ali jer zrači mnogo većom snagom, ona zrači, ne znam, 1000 vati, a ova zrači 0,1 vat ili ne znam, možda čak i manji, ovi kućni uređaji verovatno i manje rade, tako da, to su snage koje ne mogu ništa. Međutim, niko mene nije ubedio da to ne može ništa, da se to ne akumulira u mom telu. Da to, znači, mi znamo da ćelije imaju svoje pamćenje. Kažu da voda ima svoje pamćenje. Nisam još to, jedan prijatelj mi obećava dugo da će mi objasniti tu priču sa pamćenjem vode. Jedva čekam da čujem tu priču, jer možda ima i smisla, ali sasvim sigurno naše ćelije pamte. Pamćenje vode ima smisla zato što oni koji su se bavili istraživanjima kažu da jednostavno voda je potpuno drugačija u odnosu na određeno doba godine. Jednostavno se promeni, bukvalno se promeni se sastav vode na tom nekom molekularnom nivou. E sad, odlično, dotakli smo se vode. Ajmo odmah sad da uskočimo u priču 5G. Ako
ako uzmemo da je za 5G rezervišan, a kažemo imamo do 5 GHz već u upotrebi za Wi-Fi, za mobilnu telefoniju i tako dalje, ono što se naveliko priča jeste da će frekvencije koje će biti rezervisane za 5G mrežu biti između 6 GHz i 100 GHz. 22 GHz je ta frekvencija koja vrši velike poremećaje u molekulima vodene pare. Znači, bukvalno elektroni iz atoma, onaj H2O, znači, bukvalno elektroni počinju da iskaču. I to više nije voda. Ako mi pustimo, znači, 5G mrežu na 22 GHz, mi ne možemo da znamo šta će biti sa nama, jer smo mi 60-70% sačinjeni od vode. Šta ćemo onda? Ako to nešto ne radi kako treba, mi sa tim malim, jer oni kažu, to su mala zračenja, to su jako slabi predajnici. Ja kaže, do sada ste imali recimo 4G mreža, pa je mogla na kilometar od vas da bude predajnik, pa bi vi imali nekakav signal, da li slabi ili jači, nije bitno, sve zavisi opet od prepreka koje su između. Ovde to neće moći, jer su to ti milimetarski zraci koji imaju jako kratak domet. Tako da će, kaže, na svakih 50 ili 100 metara morati da bude postavljen neki predajnik, da bi svi imali 5G mrežu. E sad, mala snaga, ali mnogo gušće postavljeni predajnici, da li se to sabira? Pa nismo sigurni. Pa ko je siguran? Pa još nismo probali. Ok, znači vi na nama hoćete da probate. To po meni nije korektno. Ajte prvo, znate, do sad ste sve probali prvo na psima. Ili ne znam, na nekim životinjama. Što niste prvo to pokušali, na primjer, majmunima, na ne znam. Jeste nehumano, ja se izvinjavam ovim organizacijama što zaštitu životinja rade, ali ja ne vidim zašto bi se to na čoveku probalo. Zato što je zabranjeno testiranje na životinjama, to je vrlo prosto. Ok, poznato mi je to, a nije zabranjeno testiranje na ljudima, je li? Ha, odlično, dobar zaključak, je li? Nije, to je istina. Tako je, znači... Lekovi dobijamo tako što se više ne testira na životinjama. Naravno, osim određenim situacijama kada je to moralo. Znači, a lekovi imaju nešto što se zove klinička ispitivanja. Znači, mora da se napravi kliničko ispitivanje na dobrovoljcima, koji pristaju da se na njima određeni lek proba, daju pismeni pristanak i za to budu plaćeni. Znači, tu se rade, dobro, znam šta se danas radi, sve mi je to poznato, ali nećemo da idemo dalje, da se ne udaljavamo previše od teme. Ali u svakom slučaju, znači, Alims, ako je on zadužen za lek koji je proizveden u Srbiji, recimo da neko proizvede neki inovativni lek koji leči, ne znam ja šta, multiplu sklerozu, na primjer. Alims je dužan da sprovede, odnosno da tog proizvođača ili to natera da sprovede kliničko ispitivanje da bi on mogao da registruje taj lek. I zato sve što se uglavnom proizvodi u Srbiji od tih farmaceutskih sredstava, sve to se registruje kao pomoćno lekovito sredstvo, jer to nije obavezno da se vrše kliničke ispitivanje. Zato je samo potrebno doneti potvrdu da to nije štetno za ljudsko zdravlje. Nije štetno. Ok. Ali da li je korisno, to već je drugo pitanje. I kakve su moguće implikacije kod dugotrajne upotrebe toga, mi to ne znamo. Veliki Milan Gutović se suči da sve ono što ne šteti, nam sami tim i koristi, tako da to je logici, čim nije štetno, znači... Da, znači ako nije štetno, korisno. E sad, ako je štetno na duže staze, znači ako ja osetim posledice 5G mreže posle 5 godina, 5G, opet 5 godina, je li ko će meni da nadoknadi tu štetu koja je nepopravljiva? Neće niko, naravno, zato što neću biti ja sam, neko će nas biti, a u ovoj Srbiji 5 miliona, recimo, računamo one ruralne delove koji neće imati verovatno skoro tu 5G mrežu, ali ljudi koji žive po gradovima, a to je ipak, ja verujem, 3/4 ove Srbije koji će biti pokriveni 5G mrežom, i ako oni pretrpe neku bilo kakvu štetu, šta ćemo onda raditi? Kakav je rešenje, kakav je izlaz iz toga onda? Nema nazad više. Nema reseta, znate, nema dugmence, sad ću da pritisnem pa ću sve da vratim kako je bilo. Ne. Onda je već sve izgubljeno. Sad ja moram sve jedno potpitanje da postavim. Često se spominje, ali sad za oni koji nisu bili baš dobri đaci i pratili na fizici te teme,
Šta je, zašto je suština u tome, da li je, ne znam, toliko megahertz, koliko megahertz, šta je tu suština, šta tu menja, da li je tih 900 ili je, ne znam, interesantno je da uopšte nema, skoro da nema veze, znači, a kako idemo ono od nula pa nadalje, od nula herca recimo pa nadalje, skoro da nema veze šta je, šta je manje, šta je više, jer jednostavno postoje frekvence koje koriste i frekvence koje štete. Svi znamo za Schumannovu frekvencu. Schumannova frekvenca, to je ta frekvenca Zemlje. To je taj neki nemački naučnik Schumann koji je to otkrio, ne znam kad beše. Imam i tu papiriće o tome. 7,83 Hz, čini mi se da je tako nešto. Navodno je to frekvenca Zemlje. Mada je Tesla ustanovio da je ta frekvenca Zemlje negde između 10 i 11,5. Ali takođe je ustanovljeno da je ljudski mozak najsmireniji na toj frekvenciji, na tih upravo 7,83, to je u toj alfa fazi. Znači u onoj fazi kad je čovjek u nekom polusnu, ono kad jednostavno spava mi se, a još nisam zaspao, sav sam obamro, ali sam potpuno opušten i potpuno miran. To su one, mislim da to i ovi što meditiraju, oni ulaze, dolaze do tih faza alfa i ne znam, beta, teta i tako dalje. I upravo kroz to dolaze do tih nekih smirenja. Kažu da je ono budističko, ono om, da je to upravo tih 7,83 Hz. Ili ja. Ili kako god, svejedno. Nisam upoznat sa budizmom, pa tako da, ali jednostavno znam šta sam pročitao, jeli. Međutim, kako to krene da odmiče malo dalje, onda se sa već 30, 40 Hz, 70 Hz se već javljaju problemi. Već se javljaju uznemirenosti, već se javljaju depresivni sindromi, već se javljaju kasnije i psihoze i tako dalje. A to su opet neke ultra niske frekvencije. To su nešto ono što je, pa, ajde kažemo nešto što je u ovim pričama zanemarljivo. Ako ćemo ovde pričati o 6 GHz pa do 100 GHz, pa onda je ovo kao ništa. Ali ja ne mogu da kažem isto da ne postoje frekvencija u tom opsegu od 6 do 100 GHz koje su bezbedne potpuno. Možda i jesu. Ali mi to ne znamo. Zato što niko nije probao. Jeste u stvari. Isprobano je i zna se, jesu radari i rade i još uvek rade i radili su kad je izvršena ona tranzicija sa niskofrekventnih na visokofrekventne radare, mislim da je to bilo negde 50-60 godina, onda imamo, evo recimo, ovo sam skinuo sa Google-a, uticaj radarskog zračenja na zdravlje. Znači, po tim naslovom, izvolite, ukucajte na Google-u i imate tekst koji vam lepo sve objašnjava kako se, šta se događa za frekvencije koje su od 100 kHz do 300 GHz. Znači, u okviru toga je i ova frekvencija 5G mreže, jel? Verovatno će 6G, koji je već u pripremi, biti i dalje od toga, on će verovatno pregaziti tih 100 GHz, ali kaže da je radarskim zračenjima, kaže, pokriven veći deo zemljine površine. Evo, recimo, Sjedinjene države vidimo skoro potpunu pokrivenost. To su civilni radari. A gde su vojni? Gde su vojni radari? Evo ga. Znači, ovo je pokriveno potpuno. Nije sigurno ništa drugačija situacija ni u Evropi. Znači, da smo mi potpuno pod tim. Međutim, oni tu onda ulaze u neka razmatranja šta i kako, pa onda daju patofiziologiju, recimo, patofiziologiju, evo, tih zračenja, kako oni deluju, u kojim frekvencijama, na šta deluju i tako dalje. A ovde sam sad ja nešto izdvojio da vam i pročitam. Kaže, savremene istraživanja sve više se bave istraživanjem nelinearnih efekata elektromagnetnog zračenja i materije, to jest učincima koje posredno utiču na fiziologiju i funkciju pojedinih bioloških celina na za sada naučno još nedovoljno izučen način. Znači, iako ti radari rade već više od 50 godina, na nedovoljno izučen način. Kaže, bivaju delimično, ti zraci prodiru u telo i bivaju delimično ili potpuno apsorbovani, deponujući energiju zračenja u tkivu. Jesmo li o tome malo prepričali? Znači,
Piše lepo. Dubina penetracije prodora u telo je faktor od značajnog uticaja za efekat visokih frekvencija zračenja na biološke sisteme. To najviše zavisi od frekvencije elektromagnetne polje u opsegu od 1 MHz prodiru oko 10 do 30 cm u telo. Ono što se idemo više, to prodiranje će biti manje, ali zato znamo recimo da ako stignemo do nekih 95 GHz, na 95 GHz radi ADS. Active Denial System, to je, kako Amerikanci kažu, neletalno oružje, nesmrtonosno oružje. To su zraci koji oni koriste za razbijanje demonstracija i tako to. To su uređaji koji izgledaju kao, nećemo reći kao radarski tanjir, ali kao jedna ploča koja je postavljena na vozilu i koja se jednostavno usmerava prema grupi ljudi koja treba da se rasturijali. I tačno se poklapa sa ovim što ovde piše, da je na tim frekvencijama na penetracija vrlo plitka, da se radi o milimetrima. I upravo ljudi na kojima su probali taj ADS kažu da je efekat sličan tome, verovatno tako izgleda, kaže, kad vas neko potopi u vrelo ulje. Znači da površina kože jednostavno gori. A ako nas sagoreva UV zračenje sunca, koje je daleko slabije od ovog zračenja, a kako onda možemo biti sigurni da neće vremenom taj kumulativni efekat da dovede do karcinoma kože? Nismo sigurni. Spomenuli ste to oružje, a da li ima primjera gdje je ono korišteno? Ili je to samo uvijek eksperimentalna faza? Jeste u eksperimentalnoj fazi, ali ja mislim da se to koristi. Pretpostavljam da se koristi dole na meksičkoj granici. Pretpostavljam da tamo to rade, jer kad krene jedna masa ljudi da pređe tu, više ne mogu ni ti graničari, ni ti ta vojska koja je tamo, jer to ipak nisu neke značajne koliko. Zato Trump i gradi sad tu ogradu, pretpostavljam da bi to smanjio na najmanju moguću meru. Tako da, korišćenje. Da li ako gradi ogradu, da bi ih fizički zaustavio, znači da nema te zrake kojima može da ih zaustavio, ali da jeftinije postaviti, ne znam, jeste, ali to je jako duga. Jako duga, jako duga granica i bilo bi potrebno jako mnogo tih vozila da bi to uspelo, jeli. A ne sumnjam uopšte da su oni to isprobavali u Iraku, Afganistanu i svuda tamo gde su oni kopneno ušli, jeli. Uopšte nemam sumnje u to. Znači, sigurno je to isprobano, tu nema govora. Tako da, to je sistem koji radi jednostavno i radi na tih svojih 95 GHz. Ja pitam se iz vrlo prostog razloga što svako ko, ajde da kažemo, ne mogu reći legalisti, ne znam kako se da nazovem, ako je ovo što vi pričate, znači protiv te 5G mreže, ono što generalno ljudi u većini slučaje misle. Sad ima ono drugi koji tvrde, ma daj, to su sve gluposti, ljudi su se bunili protiv što vi kažete, bila je priča o, ne znam, tim mikrotalasnim rernama, tako je, da. U televizoru, ja se sjećam da je to... Pa ljudi su se bunili protiv neizmenične struje kad je napravljena. Ja i danas imam veliki problem, recimo, kad trebate slikati trudnicu, na primjer, kad treba da se snimi trudnica sa neki rengesni snimak, jednostavno ljudi to neće da rade, iako su danas zračenja, digitalna zračenja, kažu ljudi koji se time bave, kaže, uz naravno sve one zaštite, kaže, to ti je ravno, ne znam, sat vremena sedenja ispred televizora, znači ja svakog sedimo satima ispred televizora i primamo veće zračenje nego što u tom trenutku primamo to mikrozračenje koje, recimo, kada se snimi zvuk. Pitanje je sledeće, znači ako zaista nema dokaze da je to negde iskorišteno, onda je to sve ostaje na nivou spekulacije i to je jednostavno dokaz da... Postoji more, ja nemam ni vremena ni živaca da gledam sve njihove snimke, znači postoji more snimaka na YouTube-u gde se ADS pominje. Znači svako koga zanima može tamo da pročita, može da odsluša, tu ima opet, vraćamo se na priču da svaki snimak koji traja duže od sat vremena, malo ko će da ima strpljenja da ga odgleda do kraja. Ja sam prvi od tih. Pitam vas zato što recimo, sad je jako popularna slika s onim mrtvim golubovima i s mrtvim ticama i to sad jedna slika duži apsolutno ono netom. I to je sad kao, eto, one su pale i ne znam, pomrle od 5G. Znači, moje pitanje je konkretno, da li prema vašim tim saznanjima i istraživanjima imate negde, znači, kažete konkretno, ne znam, tu i tu je probano i ptice su popadali, ili evo sada ovo što... Jeste u Holandiji. U Holandiji se zna. U Holandiji kad su krenule prve probe, oni su pametno to uradili, oni su to postavili na neko, ne znam se da li, nije čak Amsterdam, nego je neki drugi grad u pitanju, sad se zaboravio koji, ali su na periferiju postavili, tamo gde nije velika gustina naseljenosti, ali se dešavalo da su ljudi vidjeli izvrnute ptice. Ja ne kažem da i danas sa 4G mrežom,
Ako ptica svije gnezdo na onom stubu tamo gde su one, ovaj, oni predajnici, pa izvrnuće se za par dana sigurno. I to su zračenja koje su jednako opasna. Ali mi sad imamo to na kilometar daljine. Ti predajnici su sad udaljeni jedan od drugog kilometar, možda i više. A ovo će biti bukvalno ispred svakog, ispod svakog prozora. Oni planiraju da sad, pošto se menjaju po gradu, to ste već videli verovatno, da menjaju, stavljaju sve ove LED sijalice. Znači svaka LED sijalica koja je ulične rasvete će imati svoj predajnik. Pa ne, nisu to više uređaji koji su, ne znam, 2 metra ono visoko, pa imate neke usmerene antene na 4 strane sveta i tako dalje. Ovaj, ne treba više toliko. To je sad smanjeno. Znate, kad ljudi kažu harp na Aljasci ima ne znam koliko hektara ovo, pa da, zato što je pravljen 50. i 60. godine. Danas to što je tamo na tih ne znam koliko hektara stane u jednu kuglu veličinu malo veće od ove fudbalske lopte. Isto to, ista snaga, sve isto. Nema razlike. S tim što kažem, ajde da sad dotaknem i tu taj deo priče. Pa i taj harp, on ne radi na visokim frekvencijama. To je VLF. Very low frequency. Ali on ne služi za ovo o čemu mi pričamo. On služi za grejanje ionosfere. On, to je njegova namena. I on tu odlično odrađuje posao. To su niske frekvencije. Ali eto, i te niske frekvencije nisu dobre. I te niske frekvencije su štetne. Znači, ne možemo uopšte definiciju da damo šta je to, koje su to, ovaj, koji su to opsezi u tim frekvencijama koji su opasni, a koje nisu. Ja pre mislim da je ključna reč rezonanca ili rezonancija, kako ko hoće da kaže. Znači, ta rezonanca, pogoditi nešto, pogoditi rezonancu nečega, to onda predstavlja opasnost. Znači, imamo isto, more dokaza, imam ja i ovde sam skinuo, znači 60 GHz sprečava resorpciju kiseonika u plućima. Da treba nešto još da kažem? To je više naučnika probalo, videlo, ne, odmah pada saturacija, samo se stavi uređaj na prstić. Odmah. Znači, 60 GHz znamo da to radi. Ok, oni će kažu, ne, u redu je, ako je to tačno, mi onda nećemo koristiti tu frekvenciju. Ko mi garantuje? Ko mi garantuje da u određenom trenutku oni to neće iskoristiti? Svi sad isprobavaju, jeli? Svi sad moraju da postave jednu stanicu, čini mi se da u junu treba da bude sada taj tender ovaj, koji će da daje dodelu tih frekvencija za 5G mrežu, gde će sigurno sva tri operatera da učestvuju. Možda i još neko, ne znam. Ali ovo, u svakom slučaju, oni treba da dodeljuju te frekvencije, ali do tada oni dobijaju verovatno neke privremene dozvole od RATEL-a ili već ko to daje, da mogu da isprobaju to. Ali ja kažem, oni se sada nerado hvataju u tu priču, zato što jednostavno ovaj, oni još nisu isplatili investiciju sa 4G mrežom. Znači, oni treba prvo da isplate to što su do sada investirali, da im se vrati, to su strahovito skupe tehnologije. I sad treba da investiraju u novu 5G mrežu, jer je za Boga nekom stalo da gradski saobraćaj ide po redu vožnje uvek tačno i da ne zavisi od vozača koji će možda da kasni na posao ili da se razboli i tako dalje. Onda se opet vraćamo na priču o ljudima koji će ostati bez posla. Znači, jako dobro znaju šta će biti posledice toga. A o tome niko ne razmišlja. Znači, sve se koplja lome oko toga da li je to zdravo ili nije zdravo. Pa nije zdravo, evo, ovde ima, znači, cela ta priča o radarima se na više mesta ponavlja i kaže, evo, na primjer, jedna od tih studija je, ne znam, taj neki MAS, govori da će zračenje ljudskih ćelija frekvencijom 954 MHz, znači to je već ovaj mobilna telefonija, obična ova, pri 1,5 volt po kilogramu nije izazivala direktno oštećenje DNK lanca, ali je povećala broj hromozoma oštećenih hemijskim kancerogenom. Interesantno, jel da? Kaže, male doze izazivaju povišenje temperature u pojedinim tkivima i organima i elektromagnetni interferentni uticaj na srčani pacemaker i druge elektronske implante.
Srednje doze izazivaju neurovegetativne smetnje slične onima kod neuroza, takozvani radarski sindrom, znači to već poznato kao radarski sindrom, promene u spermatozoidima, zamućenje očnog sočiva i umereno smanjenje broja krvnih zrnaca. Velike doze mogu izazvati hromozomske aberacije, znači osobe koje su bile izložene tome bez zaštitne odeće. Podsjetit ću vas na to da je svojevremeno proizvođena odeća specijalna koju su koristili ljudi koji rade na radarskim stanicama. Čak i Moma Stanojlović, naš institut, radio jedno takvo odelo, ali mislim da to nije ušlo u serijsku proizvodnju, tako da pretpostavljam da su kupovana ta odela s polja. Znači, to su velike doze. Vrlo retki istraživači navode da bi nakon dejstva ovih doza hromozomske aberacije u ćelijama mogle zloćudno mutirati u rak. Mere zaštite. Povećana upotreba električnih i elektronskih uređaja, uključujući brz rast telekomunikacionih sistema, na primjer satelitskih sistema, radio i televizijskih predajnika, mobilne telefonije i radarskih instalacija, sve više je stvorila mogućnost izlaganja ljudi elektromagnetnoj energiji i u isto vreme izazvala zabrinutost zbog mogućih neželjenih efekata na zdravlje. Zato je u sve većem broju zemalja briga o zaštiti na radu i javnom zdravlju dovela do razvoja mera zaštite od neionizujućeg zračenja. Više zemalja uvelo je preporuke ili zakonodavstvo koje se bavi zaštitom od prekomernih efekata neionizujuće energije u mikrotalasnom opsegu od 300 MHz do 300 GHz. Znači, ljudi misle o tome. Se znanje, kad ste rekli mnogo zemalja je uvelo, zašto mi nismo uveli to i... Pa pitajte RATEL. Ja nisam u RATEL-u. Oni treba da se bave time. Oni su ti koji treba da pokrenu inicijativu, da naprave predlog tog zakona i da ga daju Skupštini u razmatranje. Mislim, ovo, neka mi ovo neko demantuje. Ovo su opet, znači, iako sam ja to skinuo sa neta, ali ovde postoji bibliografija, postoje linkovi ka istraživanjima iz kojih su uzeti ovi podaci. Znači, to je to. Znači, uređivanje zaštite od radarskog zračenja u Republici Srbiji prema zakonu iz 2009. godine, znači ipak postoji neki zakon, zasniva se na sledećim načelima. Načelo zabrane, izlaganje radarskim zračenjima iznad propisane granice i svako nepotrebno izlaganje radarskim zračenjima nije dozvoljeno. A dozvoljeno je izlaganje 5G mreži. To je isto. Ništa se tu ne razlikuje. Načelo srazmernosti. Uslovi i dozvoljenost korišćenja izvora radarskog zračenja od posebnog interesa se određuju i cene prema koristi koju njihovo korišćenje pruža društvu u odnosu na potencijalne rizike nastupanja štetnog dejstva usled njihovog korišćenja, uzimajući obzir i nivo i trajanje izloženosti stanovništva. Znači, nivo i trajanje. Neki je niski nivo. Neka je nizak nivo, ali koliko traje? Traje, Boga mi, dosta. I na kraju, načelo javnosti, da ne nabrajam sad o čemu se sve radi, znači mora sve u tom procesu da bude transparentno. Mora sve da bude javno i mora sve da bude dostupno javnosti i mora da se sprovedu ta istraživanja koja će nam reći da li to radi, da li to čini dobro ili zlo i koje su naše koristi od toga, da li mi uopšte imamo interes da tako nešto. I za kraj, ja bih stvarno postavio jedno pitanje. Ljudi, gde je vaša granica? Gde je kraj vašoj težnji ka daljem tehnološkom progresu? Vi hoćete sada, ako tu neku seriju skinete za 3 sekunde, da li ćete biti zadovoljni ako je skinete sutra za 0,3 sekunde? Vama i dalje za tu seriju, uzmimo da je serija 10 epizoda, jeli? I da svaka neka traje svaka po sat vremena. Vama i dalje treba 10 sati da to odgledate. A mnogo vam je 3 minuta da to downloadujete. Gde je kraj tome? Kažite mi šta će vas zadovoljiti, pa da tu podvučemo crtu i da kažemo ne treba nam brže. To je dovoljan protok i to je dovoljna brzina i mi smo zadovoljni sa tim što imamo i stanite tu. Je li to dovoljno? Ja mislim da jeste. Znači, poenta cele priče je, do jednom trenutku ljudi moramo zaustaviti tehnološki napredak. Je li to što će ići dalje i dalje i dalje, ništa dobro neće doneti čovečanstvu. Naprotiv, ići će samo na štetu čovečanstva.